na odluku brojnih evropskih zemalja da se dozvoli upotreba njihovog oružja da cilja mete na teritoriji Rusije, stiže oštro upozorenje iz Moskve. Zapadne zemlje mogu da naprave fatalnu grešku u proceni da Rusija nikada neće upotrebiti taktičko nuklearno oružje, upozorio je zamenik predsednika Saveta bezbednosti Rusije Dmitri Medvedev. Ta pogreška bila bi njihova fatalna greška, naglasio je Medvedev i naveo da je i ruski predsednik Vladimir Putin ranije rekao da evropske zemlje imaju visoku gustinu naseljenosti, a za one neprijateljske zemlje čije su teritorije izvan zone taktičkog nuklearnog oružja postoji strateški potencijal, napisao je Medvedev na Telegram kanalu i upozorio da to nije zastrašivanje ili nuklearni blef. Prenose agencije i Sputnik.